su Steva i Keva pričali juče? Ajmo Keva, muziku. To je teorija obrnutog malera. Poenta cele priče je sledeća. Kome duzmu prašak? Da! Prvo ovo, pa onda ono. Basket, čoveče. I sinoć je bilo, sve se naježila. Naš nove tornado sve redom gazi. Idemo, Joke! Idemo Kevo! Sa Stevom i Kevom. Jel se onda kaže naši zlatni delfini sve redom dave. Jel se to tako kaže? Sve redom dave. Pa može da se kaže da, s redom. Boga mi to već traje 2-3 godine. Koliko? Pa to. Ne znaju to ljudi za porast, pa da ne maleriš. Pa to. Kaže Savar Anđelović na svom Facebook profilu kao evo je, naša je, ja kažem, tek ste počeli. O, dobar dan. Dakle, situacija je sledeća. U studio Radija S upravo je ušao kapiten! Skini jaknu, čovječe, nije baš toliko hladno. Nije kao u areni toplo, ali... Dobar dan. Dobar dan. Hoćemo da ga dočekamo sa onom pesmom ili kako? Sa pesmom? Ajde. Pa sa pesmom. Ajde, da. Pa nego šta? Da se aklimat... Napred Srbijo, pa pevaj, šta smo idemo do trona, idemo do zlata. Napred Srbijo. Idemo do trona. Ne, sad ide onaj deo. Ja sam promukao. Verujemo. Inače bih otpevao sa vama. Hvala ti, da. Ne, sad ide ovaj deo koji ti znaš na pamet. Da, ono napred Srbijo. Napred Srbijo. Stevo, nisi loš. Nisam loš, slušaj, ne da nisam loš, nego da nije mene i mojih kolega, vaterpolisti bi se prošetali bukvalno do zlata, isprašili bi Crnu Goru mnogo ubedljivije, ali smo im toliko pritisak nabili, toliko smo ih opteretili da evo, ako je samo 2, mi smo krivi. Žila, evo, izvinjavam ti se javno, ovako, znam da smo preterali, ali šta da radimo, javnost tera. Bože moj, šta je tu je, najbitnije da se sve završilo kao što se završilo. Moram da kažem da se složim sa tobom da je stvarno bilo jako teško sa te strane pritiska i svega ostalog što je nosilo jedno takmičenje koje se igra u Beogradu i pred domaćom publikom i pred očima javnosti i svega ostalog, ali kažem, najbitnije da se sve završilo kao što jeste i zbog toga smo mi jako srećni i možda zbog toga ova zlatna medalja ima možda i malo jači sjaj nego što je ovako kao što vi možete vidjeti i slušalci, nažalost ne. Videće, to je Facebook strana. Znaš šta, Živko, teško je bilo i nama, naročito u finalu. Ja sam pratila sa nivoa 400 sa 2 drugarice i kad su Crnogorci dali onaj prvi gol, kad su skočili svi, ja kažem, devojke, pa vi znate šta nam je činiti, ajmo jako, Srbija. Mislim da smo mi doprinele makar malo, tako da ako ste nas čuli sa nivoa 400, to smo bili. Pa čuli smo sve. Ne znam da su čuli nivo 400, ali su jednu ložu sigurno čuli, pogotovo zato što su bile uniformisane supruge, devojke, porodica svih vas. Tako je, tvoja Svetlana je bila organizator cele ove priče, tražila je slike da mogu da se odštampuju majice i bile su fenomenalne, glasne, jesi ih čuo? Pa ne mogu sad da kažem da sam ih baš čuo. Čuo si. U moru ljudi koliko ih je bilo, koliko vas je bilo prisutno, bilo je jako teško razaznati bilo čiji glas, ali je definitivno mnogo značio taj pritisak, huk da kažem, sa tribina, jer na kraju to nam je pomoglo da dođemo do cilja. Da, tako je, mada ti razaznaš kad čuješ ženu kada je Živko, onda... Pa pogotovo u kući. To je uvežbano. Da, to je već, da. Ali ja ga potpuno razumijem, čovjek je tokom turnira čitao 100 godina sa moći, znači tražio je da se osami čovjek. Stvarno? Da. Znaš, kao ne vredi, ne mogu više, mora da čitam. Mada je bio i društven. Dobro. Priznaje i saigrači da ih je drao u Fifi. Dereš u Fifi, dereš u bazenu, brale, ima negde da ne dereš. Ne, dobro, to je sad malo više onako za medije. Nije baš da derem u Fifi, ima nas tu koji, više nas koji deremo, ali je jako zanimljivo, s obzirom da provodimo to slobodno vreme, između ostalog igrajući Sony PlayStation. Jako je zanimljivo i naravno okupe se maltene, cela ekipa se okupi u sobi i onda tu se igraju derbi, tu je tenzija maltene kao i u bazenu
Na kraju se sve završi onako prijateljski i na kraju uvek pobedi fudbal, ali stvarno zna da bude jako zanimljivo i duhovito i uvijek je super atmosfera. A šta je napornije, igrati prvenstvo ili posle razgovarati sa novinarima i gostovati i pričati i ponavljati ono što zapravo svi mi znamo, ta emocija neopisiva, ali kad 100 puta treba da kažeš da je emocija neopisiva, onda se verovatno pretvori u nešto drugo, jel da? Jeste, mislim naporno jedno i drugo na svoj način, naravno da je što se tiče fizičke i mentalne zahtevnosti, ovo što se dešava u vodi mnogo napornije, a posle toga nije baš ni lako da se sve to opiše rečima, pogotovo kao što si rekla kad se to ponovi 100 puta, ali to je na neki način deo našeg posla i treba razumeti, naravno ja vas razumem, novinare, ne samo vas nego uopšte vaše kolege. Hvala ti. Tako da iz tog razloga sam i ovde danas sa vama. Naravno, a i razmazili ste nas kao naciju, mi prosto još, ja mislim prvenstvo nije ni počelo, ja sam s tebi rekla, mi ovo dakle i ovo uzimamo, jel da, pobeđujemo, jel tako, to je to. Ja sam rekao nemoj tako, da ne bude da sam. Jesmo, definitivno smo razmazili naciju i definitivno to je istina, ali to je tako kad si najbolji, kad imaš ovakav pobjednički niz kao što mi imamo, onda je to donekle i prirodno. Šta da vam kažem, možda kažem, još jednom se vraćam na početak, možda je utoliko medalja i sjajnije. Da, i za kraj samo da te pitam što niste stavili kapu kad ste izašli na balkon, nego razmišljamo mokre glave. Ja sam jedini stavio. Pa zašto nisu poslušali kapitena? Tražio sam izvinjenje od prisutnih zato što su bile mokre glave, ali pravo da vam kažem, evo ja imam upoluva. Tako da, pa posle, mama ipak zna. Ali lepo pevaju i sad ćemo opet malo da te emotivno štrecnemo, da ti pustimo kako je to bilo. Hoćemo pevamo i mi, Evrotitulu. Uzo žile. Evrotitulu. Vežbali smo, lažem nismo, ali to isto ide spontano. Čovjek, uzmi uzo, nema. Uzima i dalje žile, šta da ti kažem? Uzo. Hvala ti u ime nacije. I ako planiraš nešto posle ove karijere, znam da te teraju u trenere, možda radiš u Zlatari, koliko zlata imaš, bez problema. Tako je. Da, vidiš, moglo bi to da bude, to je dobra ideja za biznis. A nije, ali ajde. Hvala ti puno, hvala ti puno. Hvala vama. Hvala kapitenu, pozdravi nam zlatnu reprezentaciju. Ćao. Sa Stevom i Kevom.